Insider intervju, ja sam Jugoslav Ćosić. Danas se završava tradicionalni biznis forum na Koponiku, na kom već tri dana biznis i politička elita, profesori, univerziteta i gosti iz inostranstva tragaju za odgovorima na vitalna pitanja srpske ekonomije. A koja su pitanja vitalna kada govorimo o kućnoj ekonomiji? Zbog čega cene i dalje rastu, uprkos zvaničnim podacima koji pokazuju da inflacija slabi, da li nas i u ovoj godini čekaju nova poskupljenja struje, grejanja, hrane, rata kredita, dalji pad standarda ili neke bolje vesti? Može li Srbija takozvanim skokom u budućnost zaista da doskoči do prosečne plate od 1000 evra na kraju sledeće godine, a 1400 na kraju 27. kao što tvrdi vlast? O ovim temama u nastavku Gost Insider intervjua Dejan Šoškić, profesor ekonomskog fakulteta u Beogradu i bivši guverner Narodne banke Srbije. Profesor, hvala vam tome što ste našli vremena da govorite za gledalce Insider, Insider kanala. Evo, u trenutku kad vi i ja razgovaramo, privodi se kraju. Ja, ako se ne varam, mislim da je 31. biznis forum na Koponiku. Tamo se skupila zaista elita, ako to tako mogu da kažem. Vi ste takođe učestvovali na jednom od prvih panela i koliko sam razumeo, taj panel imao zadatak da pokuša da da neku viziju ili odgovore na jedno od sigurno najvažnijih pitanja srpske ekonomije, a to je pitanje može li ona da dostigne veće stope rasta. Koliko sam ispratio, video sam da je bilo zanimljivih podataka i analiza kad su u pitanju prethodne godine i decenije. Pa evo, da vas zamolim da nam nekako date svoju sliku iz prve ruke, ako ste uopšte na tom panelu došli do odgovora na ovo pitanje. Hvala vam na prilici da o tome kažem par reči. To je bio panel koji je bio praktično uvodnog dana u nedelju na temu da li Srbija može konačno da dostigne neke više stope privrednog rasta. Ja sam bio moderator na tom panelu. Govornici su bili naši eminentni stručnjaci, profesor Pavle Petrović, Duško Vujović, kolega Ranđelović, Kosta Josifidis, profesor, predsednik Saveza ekonomista Vojvodine i Milan Nedeljković. Dakle, tema je interesantna, ja bih rekao važna, ključna možda za našu zemlju, jer bez visokih stopa rasta koje će trajati iz godinu u godinu, suštinski ne možemo govoriti o tome da ćemo se izvući iz ovog nivoa blagostanja ili, da kažem, siromaštva u kome živimo. Dakle, Srbija je tu na izvestan način pokazala neadekvatne ili nedovoljno dinamične stope privrednog rasta poslednjih deseta godina i to je podvučeno i na ovom panelu. Dakle, ustanovljeno je da je Srbija praktično poslednjih deseta godina nazadovala u odnosu na centralnu i istočnu Evropu, što bi trebalo da bude ta grupacija zemalja kojima mi negde težimo i koja bi trebalo da pristignemo. To su Češka, Slovačka, Mađarska, Poljska, Slovenija. Dakle, to su te na neki način napredne zemlje koje su bile u tranziciji ranije, a danas su manje više sve, uključujući i Rumuniju. Oprostite na digresiju. Možete nam date konkretne brojke? Dakle, one koje uopšte nisu sporne. Rast BDP, inače omiljena tema vlasti u Srbiji. Malo pa čujemo, imamo bolji rast nego, ne znam, Slovenija, čak i nego Nemačka i tako dalje i tako dalje. Pa dajte nam neku realnu sliku do čega ste došli. Da, pa realna slika je sledeća. Dakle, to su zvanični podaci koje možemo svi da pogledamo i na sajtu Ministarstva finansija i Narodne banke i Svetske banke i tako dalje. To su podaci koji govore o stopi rasta srpske ekonomije, recimo, u poslednjih deseta godina. Prosečna stopa rasta, da kažem, u poslednjih 12 godina, od 2012. do 2024. to je oko 2,4% godišnje. Koliko je to u odnosu na druge zemlje? Pa svet je u proseku rastao, recimo, u poslednjih 20 godina 3,5%. Dakle, mi smo rasli u poslednjih 12 godina sporije od proseka rasta u svetu. Rasli smo sporije od proseka rasta centralne i istočne Evrope. Profesor Petrović je u svom izlaganju vrlo jedan interesantan podatak dao, to je da smo 2005. godine bili na 58% bruto domaćeg proizvoda centralne i istočne Evrope, sada smo na 56%, dakle dodatno smo zaostali. U prvih 10 godina naše tranzicije, dakle od 2001. do 2012. godine, mi smo imali prosečnu stopu rasta 4,4%, što je bilo više i od proseka rasta u svetu i od proseka rasta u centralnoj i istočnoj Evropi. To je kumulativna stopa rasta sve zajedno u tih 10 godina? To je prosečna godišnja stopa rasta, računata onako kako treba, kao geometrijska stopa rasta, iznosila je 4,44%.
I to je, kažem, bila dekada kada smo mi, uprkos svim turbulencijama kroz koje je prolazilo naše društvo i atentata premijera i kriza finansijska i kriza suverenog duga i tako dalje, Srbija je imala 4,4%, brže je rasla od proseka u svetu, brže je rasla od centralne istočne Evrope, dakle pristizala je centralnu istočnu Evropu. Od 2012. do 2011. mi rastemo sporije od proseka u svetu, rastemo sporije od proseka centralne istočne Evrope, dodatno zaostajemo za centralnom i istočnom Evropom, a u pojedinim godinama smo imali i najniže stope investicija u Evropi, kao što je to bilo 2014. godine, kada smo imali, dakle 2014. godine, imali smo udeo investicija u bruto domaćem proizvodu 15,9%, to je suštinski 10% ispod onoga nivoa od 25% koji bi trebalo da svaka zemlja koja teži da se ubrzano razvija pokuša da dostigne. Dakle, kod nas je bilo prvo stanje niskih investicija, niskog rasta. Kao što znamo, imamo i druge procese koji su vrlo, da kažem, nepovoljni. Mi na ovim međunarodnim praćenjima po pitanju institucionalnog razvoja koje radi, recimo, Svetska banka, oni imaju svoje VIG indikatore. Mi od 2014. godine suštinski smo sve lošiji i lošiji po pitanju snaga institucija u zemlji. Kad smo pogledali ove podatke koje svi znamo o korupciji i transparentnost međunarodna koja prati te podatke, mi ulazimo u kategoriju 4 najkorumpiranije države u Evropi po njihovoj proceni. Dakle, zajedno sa Bosnom i Hercegovinom, Rusijom i Ukrajinom, Srbija je na dnu Evrope po pitanju korupcije. Koliko sam uspeo da vidim po izveštaju Transparentnost International za prošlu godinu, pali smo još 3-4 mesta. Pali smo još za neka mesta. Ono što je poražavajuće to da su bolje od nas plasirani i Severna Makedonija, i autonomna pokrajina Kosovo i Metohija, i Albanija, i Moldavija je bolje plasirana od nas. Crna Gora stoji 40-ak mesta bolje pozicionirana u odnosu na Srbiju. Dakle, mi smo u tom domenu institucionalnog razvoja, zaštite pravnog poretka i tako dalje, korupcije, zaista nisko kotirane od strane međunarodnih institucija koje to prate. Profesore, ajte ovako da spitam, kada već govorite o korupciji, pa ćemo se vratiti na ove druge teme. Uprkos činjenici da se permanentno govori o korupciji, o birokratiji, o lošoj administraciji u Srbiji, da tu ulazi brojni izveštaj, Srbija je dalje u vrhu po stranim investicijama, ne samo u regionu, već i u Evropi. Ako ja dobro pratim brojke. Znači, u 2023. godini imali smo blizu 5 milijardi uloženih stranih evra uloženih od stranih investicija. Šta objašnjava onda taj apsurd, da tako kažem, ili paradoks, je li da mnogi kritičari govore kritički, je li, o okruženju, o kontekstu, o poslovnom okruženju, pravnoj regulativi i tako dalje. I dalje smo u vrhu, što bi se reklo, po nivou stranih investicija. I o tome je bilo reči. Ušlo se malo u analizu strukture stranih direktnih investicija. Profesor Petrović je spomenuo da zapravo najveći deo tih stranih direktnih investicija odlazi u nenapredne privredne grane, gde je... Šta to znači? To znači tamo gde nije potrebna kvalifikovana radna snaga, tamo gde su plate niske, tamo gde nema puno dodatne vrednosti, tamo gde su zapravo privredne aktivnosti koje se ne mogu dobro naplatiti na međunarodnom tržištu. Dakle, tamo gde je dominantan manuelni rad, a ne kvalifikacija. Dakle, to su privredne grane koje inače karakterišu nerazvijene zemlje, ne one koje su razvijene. Dakle, to je jedan aspekt stranih direktnih investicija koji treba da imamo u vidu. Drugi aspekt stranih direktnih investicija jeste da i sama zadržana dobit stranih ulaganja, kada ostane u Srbiji, ona se klasifikuje kao strana direktna investicija. S treće strane, nije svako investiranje iz inostranstva podjednako korisno. Dakle, imate strane direktne investicije koje odlaze u izgradnju stabilnih objekata. To bi mogli i domaći investitori da rade. Imate strane investitore koji investiraju u shopping molove. Imate strane investitore mogu da investiraju možda i u igre na sreću i tome slično. Dakle, vrlo je važno ući u strukturu toga i vidjeti zaista koje su koristi od neto koristi za naše društvo od stranih direktnih investicija. I mi bi tu trebalo, po mom mišljenju, da se postavimo mnogo pametnije, da znamo koga ćemo stimulisati i koga želimo, a koga nećemo i ko nam nije toliko bitan. A koga hoćemo, a koga nećemo? Evo, sad smo govorili o
visokom nivou stranih investicija, kakve god da su, dali ste svoju analizu. U isto vreme čuo sam, i to je rečeno na Kopaonik Biznis forumu, da u ovom trenutku beležimo ozbiljan pad i konstantan pad domaćih investicija. Zašto je to tako? To nije samo pad. Možemo bez domaćih investicija? Da, to je dugoročni problem naš, što su domaće privatne investicije na niskom nivou. Ono što smo mi uradili od sredine 2010. godine, dakle, negde od 2016. 17. godine, u strukturi investicija porasle su domaće javne investicije, dakle kapitalne investicije za infrastrukturu i tako dalje, iz budžeta se više izdvaja za izgradnju autoputeva i drugih stvari. Da, pričamo o privatnim investitorima, da. Je li to? Ali tu nije postignut visoki stepen efikasnosti. Dakle, tu postoje indicije da se mnogo rasipa novca koji se nenamjenski troši. Druga komponenta koja je bitna, to su privatne investicije domaćih preduzetnika. To su one investicije koje suštinski treba da predstavljaju motor razvoja svake ekonomije, koje su kod nas već godinama unazad na jako niskom nivou i tu ne vidimo nekog pomaka. Dakle, relativno dobro stojimo sa stranim direktnim investicijama ako ne ulazimo u njihovu strukturu. Relativno dobro stojimo sa javnim kapitalnim investicijama ako ne analiziramo njihovu efikasnost, a jako loše stojimo sa onim što bi trebalo bude motor privrednog razvoja, to su domaće privatne investicije i one, na izvestan način, se mogu smatrati ogledalom našeg ukupnog poslovnog ambijenta. Nema ozbiljnih ekonomista i profesora kao što ste vi, ko danas neće reći da je Srbiji neophodna minimalna stopa rasta od 5-6%. Mislim da je to najčešća cifra tako koja se ponavlja. Tako. Da bismo osetili taj napredak i da bi to bio nekakav ozbiljniji motor. Jeli, i to u dužem nizu godina. Tako je, i to u dužem nizu godina. Pa kakve su projekcije? Šta ste zaključili gore na toj planini? Šta nas očekuje u ovoj 2024. godini? Čemu možemo da se nadamo kada je u pitanju rast BDP? Da, projekcije su dosta skromne. Dakle, mi smo i prošle godine imali prvo procenu Republičkog zavoda za statistiku da će rast biti 2,3%, pa je onda korigovano na 2,5%. Ove godine isto 2,5%. Koliko je to u svetskim razmerama? Velike ekonomije po pravilu teže rastu brzo. Prošle godine od nas je brže rasla i ekonomija Sjedinjenih Američkih Država. Da ne govorimo o Kini, koja je rasla 5%. Indiji 6,3%, mi 2,5%. Dakle, te skromne, niske stope privrednog rasta karakterišu nas već deceniju unazad i ne vidimo naznaka ozbiljnih da tu može da dođe do nekih promjena. Istini za volju, prošle godine smo uspjeli da ostvarimo veće učešće investicije u bruto domaćem proizvodu, dakle blizu 24%, ali to je i dalje ispod ovog praga koji se smatra u međunarodnim analizima osnovom za ubrzanje privrednog rasta, to je od 25 pa naviše. Sve ove zemlje koje su imale epizode ubrzanog privrednog rasta, imale su učešće investicija u BDP-u preko 25, nekada i preko 30% i to u dužem vremenskom periodu i to mora da ide ruku pod ruku sa visokim stepenom efikasnosti tih investicija. Dakle, ne može da se javlja korupcija u javnim davanjima iz budžeta za nekakve investicione projekte, a da očekujemo da će to da ima dobar rezultat. Ajmo malo o temama u kojima se naši gledalci i građani uopšte malo direktnije prepoznaju, da to tako kažem. Da vam citiram vašeg kolegu, isto profesora Miodraga Zeca, koji je ovih dana izjavio, komentarišući skup na Kopaoniku, tamo se skupio privredni i bankarski sektor, predstavnici države, ali nema nikoga ko bi građanima mogao da objasni zašto su kod nas cene veće nego u Nemačkoj i kako to da u Srbiji kilogram čvaraka košta 20 evra, a u Crnoj Gori kilogram pršuta je 17 evra. Pa drago mi da ste postavili to pitanje, zato što je to direktno povezano sa onim što se kod nas već dešava godinama unazad, a to je da imamo inflaciju i fiksni devizni kurs. Evo, uzmimo samo zvanične podatke Republičkog zavoda za statistiku. Prosečna inflacija prošle godine po Republičkom zavodu za statistiku je bila 12,1%. Prosečna inflacija godinu dana pre toga, dakle 2022. godine, je bila 11,9%. U proseku kumulativno 25% inflacije imamo u dve godine. Ta inflacija je svake godine posmatrano po osobi bila 4 puta veća od inflacionog cilja koji je Narodna banka Srbije postavila sebi kao zadatak. Ta inflacija od 25% znači da bez ikakvog rasta, bez ikakvog pozitivnog pomaka, ono što ste mogli da kupite sa 100 evra pre dve godine, danas vam za to treba 125 evra. I to 125 evra kako u dinarima, tako u devizama, jer je fiksni devizni kurs. Dakle, sve postaje jeftinije u inostranstvu nego što je u Srbiji. Samo posluga i u Crnoj Gori, i u Makedoniji, i u Bosni, i u Mađarskoj, i u Italiji, i u Nemačkoj je verovatno jeftinija postala nego u Srbiji, jer taj fiksni devizni kurs
se drži na tom nivou. Pored ostalog, on ima svoje kolateralne koristi koje su, siguran sam, građanima dobro poznate. Jedna od njih jeste da neko može da izađe i da kaže kako nam plate rastu u evrima, pa mi pomislimo kako je to realni rast plate. Nije to realni rast plate. Dakle, da ako hoćete da zadržite platu na istom nivou kupovne snage u odnosu na onu koju smo primili pre dve godine, potrebno je 25% više plata, bilo u dinarima i bilo u evrima, da zadržite istu kupovnu snagu. Pritom, to 25% to je samo ova inflacija koja je zvanična. Ono što je u čitavom tom periodu bilo prisutno, to je da je hrana rasla cenovno brže od ostatka inflacije. Što znači da ono što se nalazi najčešće u strukturi potrošnje naših stanovnika zapravo je raslo cenovno brže i brže obezbređivalo kupovnu snagu, posebno onih građana koji najveći deo svojih dohodaka troše na hranu, a to su najsiromašniji građani. Zašto cene idu iznad inflacije do te mere? O, sad govorite o tome da nam je životni standard pao za 25%, ako vas ja razumim. Jednostavno rečeno, kupovna snaga je pala u proseku. Snaga nam je, tako je. Da, nije, ne čini samo hrana životni standard, to je tačno, ali očigledno je da je za ogromnu većinu građana Srbije to najveća stavka. Plate su do duše i rasle određeni iznos, ali kupovna snaga istog iznosa novca je pala za 25%. Koliko nam je inflacija u ovom trenutku? Pa, inflacija u ovom trenutku, evo da kažemo, na mesečnom nivou 2024. godine, dakle u januaru, Republički zavod za statistiku rekao je da je inflacija 0,3% na mesečnom nivou, ali i u toj inflaciji, inflacija hrane, odnosno cena hrane i bezalkoholnih pića su porasle za 0,5%. Dakle, opet imamo brži rast cena onih koje su najvažnije za stanovništvo. I to je, po mom mišljenju, dokaz loših politika u domenu poljoprivrede, jer Srbija nema razloga da ima inflaciju veću u hrani nego u drugim aspektima potrošnje. Trebalo bi upravo da bude obrnuto. S obzirom na naše kapacitete u proizvodnji hrane, trebalo bi da su cene u tom domenu rasle znatno niže od proseka drugih cena, koje su u nekim aspektima bile i uslovljene promenama cena na deviznom, na međunarodnom tržištu. Pomozite nam da razumemo koji je to fundamentalni, strukturni problem sa tim sektorom industrije, sa poljoprivredom, u zemlji koja je, kako se to govorilo, mogla hrani pola Evrope ili samo Vojvodine i tako dalje, da mi imamo taj paradoks da nam je hrana najskuplja. Iz ministarstva poljoprivrede će nam reći da budžet za poljoprivredu nikada nije bio veći, što je možda u apsolutnom iznosu tačno, da su svi zahtjevi poljoprivrednika ispunjeni. Međutim, mi smo imali celu prošlu godinu, kao kriznu godinu, kada je u pitanju status poljoprivrednika. Na kraju krajeva imamo jedan, ja bih rekao, evropski pokret. Imali smo poljoprivrednike koji su blokirali Berlin, imali smo poljoprivrednike koji su istovarivali stajsko đubrivo ispred Jelisejske palate francuskom predsjedniku. Dakle, kao da nekako kompletan taj sektor osjeća jednu vrstu ugroženosti. Pa i kod nas. Rekao bih da je uzrok ugroženosti drugačije naravi u Evropi u odnosu na ovo što imamo kod nas. U čemu je razlika? Pa razlika u tome što se tamo na neki način pritiscima politike iz Brisela, koja želi da implementira takozvanu zelenu agendu, vrši jedan, da kažemo, postupak u kome se od farmera traži da se podignu određeni troškovi, posebno stočarskoj proizvodnji. Smatra se da je stočarska proizvodnja zbog metana i emisije metana neprihvatljiva i tome slično. Onda imate rast cena na globalnom tržištu veštačkog đubriva, što je uslovljeno dobrim delom i sankcijama Zapada prema Rusiji i tako dalje. Kod nas mi se čini da mi prosto nemamo, i u Evropi je u pitanju odsustvo adekvatne agrarne politike. Ali kod nas mi se čini da je problem jednostavniji i da nije uslovljen tim novim zelenim agendama i sličnim stvarima, nego da je prosto uslovljen odsustvom adekvatne, inteligentne, koncizne, dugoročno i solidno postavljene ekonomske politike koje će da minimizira neizvesnosti za poljoprivredne proizvođače u svim domenima, da učini da domaće robne rezerve rade svoj posao, da eliminiše monopole koji mogu postojati, posebno u domenima u kojima se kod nas javljala jedna neprirodna pojava, a to je da se domaći poljoprivredni proizvodi za koje su potrošena sredstva iz budžeta za subvencije izvoze u inostranstvo nekada bez ikakvih ograničenja. Pa dobro, ja znam tu vašu tezu, ali ako već ljudi mogu jednom u godini ili jednom u dve godine ili da zarade više ako izvoze svoju hranu, zašto to ne bi radili? Ako to direktni proizvođač uspe da uradi, ono što se najčešće dešava to je da trgovci koji kupuju od direktnih proizvođača zapravo zadrže najveći profit za sebe. Dobro, šta nas čeka? Da li
stvarno ne želim da stvaram jednu sumornu sliku jeli, na osnovu svih ovih podataka, ali verujem da se svi naši građani brinu kako će nam biti ova 24. godina. Jel nas čekaju nova povećanja električne energije, mislim kredita, da u tom, da, mislim krane, da u tom domenu, ja. Usluga, mislim da u domenu električne energije ne bi trebalo da cene više idu naviše. Ja lično mislim da je tu napravljen jedan propust principijelni, a to je da se krenulo sa podizanjem cena električne energije u vreme kada to nije bilo optimalno, čak i da je nužno. Ali prvo ono što je trebalo raditi to je reformisati EPS, uvesti racionalizaciju u poslovanju EPS-a, otkloniti sva mesta gde je moguće da je korupcija izvlačila ogromna sredstva i činila zapravo neefikasnim funkcionisanjem tog preduzeća. To što govorite znači da vi ne mislite da je EPS reformisan, uprkos ovoj transformaciji u akcionarsko društvo, novom upravnom odboru i tako dalje. To su verovatno neki pomaci na bolji, međutim, ono što sam ja čuo baš u vašoj emisiji od strane čoveka koji je bio jedno vreme direktor EPS-a. Da, gospodin Tomašević. Tako je da praktično i po postojećim cenama EPS može da bude profitabilan. Dakle, dok se ne iskoriste te rezerve u domenu racionalizacije, po mom mišljenju, nije trebalo ići na rast cene električne energije. Rast cene električne energije, po mom mišljenju, dalje nije potreban i mogao se desiti da je bilo zaista ustanovljeno da je nužno. To je trebalo uraditi u vreme kada smo imali inflaciju ispod donje granice inflacionog cilja pre par godina, a ne sada kada je inflacija na mnogo višem nivou i kada se praktično time dodatno podgriva inflacija i čini da Srbija ne uspeva da izađe iz tog vrzino kola. S jedne strane smo kasno reagovali monetarnom politikom, s druge strane imamo jednu populističko, ekspanzivnu, fiskalnu politiku koja svaki čas pred izbori u drugim okolnostima deli novac građanima da radi jačanja političke popularnosti i drugih razloga. I konačno imamo i tu taj efekat podizanja cena koji dodatno otežava smirivanje inflacije. Inflacija postepeno pada, pored ostalog jer su već cene bitno porasle u protekle dve godine, pa je osnovica za obračun inflacije viša, otuda inflacija mora biti po definiciji niža. Snižavaju se inflacije i u svetu, energenti su pali na neke nivoe koji su bili pre ove krize u Ukrajini. Tako da ja verujem da i u tom domenu, i u domenu hrane, i u domenu energije, pa i u domenu kamatnih stopa ne treba više očekivati neki naročiti rast. Tako da taj pritisak na budžete mislim da će postepeno početi da se na budžete stanovnika, mislim da će postepeno početi da se smanjuje. U 23. godini potrošačka korpa je bila skuplja nego u 22. godini. Naravno. Jel mislite da će to biti proporcija i 24. 23. Dakle, ne radi se o prevelikom iznosu, ali za nekoliko hiljada dinara. Prema ovim podacima koje ja imam ovde, oko 88.000 je bila potrošačka korpa u 2022. 90 i nešto u 2023. godini. Postoje porodice, oni najsiromašniji penzioneri kojima i ta razlika od 3-4 hiljade mnogo znači. Naravno, i takvim porodicama je trebalo sa mnogo jednostavnijim procedurama direktno davati pomoć. Dakle, to je ono što sam u javnosti više puta zagovarao, to je da umesto linearnih davanja svima, što ima inflatorni efekat, treba ciljeno pomagati onima koji su najugroženiji. Da li će potrošačka korpa rasti? Da. Dakle, cene će rasti, ne toliko koliko su rasle u protekle dve godine. Doći će do jednog stišavanja, smanjivanja. Ja se nadam da će do kraja godine ta inflacija postepeno početi da konvergira tom inflacionom cilju, koji s moje tačke gledišta je preuranjeno i nepotrebno spušten sa 4 na 3%. I to mislim da sada vidimo da je to bila jedna odluka koja je možda pre svega bila uzrokovana time što je Narodna banka u nekoliko godina za redom nije uspevala da dostigne inflacioni cilj, bila je sa donje strane, pa je onda odlučila da spusti taj inflacioni cilj sa 4 na 3. Lično mislim da je ne samo za Srbiju i za mnoge razvijenije zemlje zapravo inflacija koja ide do 4% sasvim prihvatljiva i da ona u suštini ne predstavlja neki ozbiljan problem ukoliko postoji kredibilitet monetarne i finansijske vlasti u zemlji. Ministar finansija Siniša Mali, koji je također bio na Kopaoniku, je dao jednu svoju projekciju ili ne znam kako bi to nazvao, ili obećanje ili kako god ga nazvali, da će Srbija krajem sledeće godine imati prosečnu platu od 1000 evra. Šta vi mislite o tome? Kako vam izgleda ta projekcija?
Pa mislim da to je jedna tako politička, suštinski na struci neutemeljena izjava. Nije utemeljena po vašoj proceni. Potpuno je irelevantno da li će biti plata 1000 ili 1500 evra. Bitno je koliko ljudi mogu da kupe za tu platu. Kao što smo malo pre razgovarali, pre dve godine ste mogli da kupite za 100 evra ono zašto vam danas treba 125. Dakle, nema realnog rasta u životnom standardu, a treba da vam poraste plata za 25% da biste održali onaj životni standard koji ste imali. Tako da tom logikom, ako držite fiksiran kurs, ako imate inflaciju, plate će rasti u evrima kontinuirano, postaje se pitanje da ćete išta više moći da kupite za njih ili ćete kupovati isto ili možda manje nego ranije. Mm-hmm. Jedan od tih ciljeva jeste da 27. godine budžet Srbije umesto 69 milijardi evra, koliko iznosi sada, dostigne cifru od 90 milijardi evra. Do te cifre trebalo bi da nas pogura takozvani projekat Skok u budućnost Srbije. Mislite Expo. BDP, ne budžet, nego BDP. BDP, izvinjam se. Tako, izvinjam se, BDP. Dakle, do tog cilja trebalo bi da nas pogura ovaj takozvani Skok u budućnosti, ali taj projekat koji planira srpska vlada, Srbija Expo 2027. godine. Na osnovu čega mi možemo doći do te cifre? Na osnovu kojih brojki koje su vidljive u ovom trenutku se možemo, na što se možemo osloniti da napravimo tih dodatnih 20 milijardi evra? Kažem, potpuno neozbiljno planirati da nekakvim takvim ad hoc akcijama i nekom izložbom sad odjednom zemlja može umjesto srednje razvijene da postane visoko razvijena. Dakle, to apsolutno nijedan ekonomista ne bi mogao da tvrdi niti da sugeriš. Ono što Srbiji treba jeste investicije u znanje. Dakle, mi moramo da imamo kvalitetno obrazovane ljude. Bez kvalitetno obrazovanih ljudi nema konkurentnih znanja i konkurentne privrede. To što ćemo mi organizovati izložbu neku veliku koja će koštati puno, postavlja se pitanje da li ćemo u tom velikom trošenju uspeti to da uradimo bez velike korupcije koja nas inače karakteriše. I kada se to veliko trošenje obavi, ono će svakako u trenutku dok se angažuje domaća operativa, građevinska i druga, generisati neki BDP. Međutim, takve izložbe i takve svetkovine po pravilu su primerene zemljama koje su već ostvarile neki privredni uspeh pa žele da se pokažu svetu u jednom novom svetlu koji su već zaslužile. Srbija to apsolutno prvo na svom nivou životnog standarda koji mi imamo i u opšte razvijenosti. To je jedna neprimerena odluka da se tako troše javna sredstva u situaciji kada ima čitav niz drugih korisnijih vidova potrošnje koji su bitni od lečenja građana do obrazovanja, besplatnog školstva, besplatnih udžbenika, većih penzija penzionerima. Dakle, čitav niz drugih stvari je većeg prioriteta u odnosu na to da se organizuje nekakva izložba sa vrlo upitnim, ja ću reći, predviđam i negativnim ekonomskim efektom. Ne bi se iznenadio da ako se to desi, da se svi toga setimo posle izvesnog vremena kad vidimo te objekte koji su sazidani kao jedna tako propala investicija, čiju cenu će građani godinama unapred morati da plaćaju. Ja mogu da delimično se složim sa vama u tome da su neke od tih izložbi nastavile i bile samo održive, jeli, neke su potpuno propale ili čeka na avetinski gradovi. E sad, moram da vam suprotstavim argumente i ministra Malog i argumente vlade. Oni smatraju da to može da bude jedan zamajac srpske ekonomije u kontekstu toga da, znate, evo, ti stadioni ako budu jako posećeni, oni mogu da donose prihod. Ako se tu napravi infrastruktura koju će ljudi da koriste, to također može da bude jedan generator razvoja. Ako se napravi jedan ekonomski centar koji ima određenu funkcionalnost, ali nije služio samo kao izložba, već nastavi da živi, da to može da bude jedna vrsta dobrobiti, jeli, za srpsku ekonomiju. Kako na to gledate? Kako ste sigurni da svega toga neće biti, iako vidim da biste vi, koliko cenim, radije taj novac uložili u nešto drugo, možda u kanalizaciju ili obrazovanje, šta god. Zašto ste tako sigurni da će to biti tako neuspešno? Ja nemam dovoljno možda informacija za potpuno precizan sud, međutim, meni to apsolutno ne deluju kao uverljivi argumenti. Dakle, to što čujemo od strane vlade da se govori na tu temu, po mom mišljenju, je vrlo upitno. Ono što je sigurno, to je da je to u pitanju, da je to u pitanju jedan ogroman trošak. Zemlje ne mogu da napreduju tako što se prave izložbe, ziduju shopping molovi i otvaraju kladionice. Dakle, to ko misli da se tako privreda jedne zemlje razvija, taj po mom mišljenju je u grdnom deficitu razumevanja realnosti. Svaka bogata zemlja je bogata zbog toga što je to naporan rad u dva ključna domena. Jedno je izgradnje jakih institucija koje će obezbediti fer uslove za sve, drugo je u kreiranju
dobro obrazovane populacije koje će biti konkurentna sa svojim kolegama u svetu. Iz toga se generišu razvojne šanse koje ne mogu da budu od danas za sutra niti tako realizovane što će neko odlučiti da organizuje izložbu. Dakle, ozbiljno dizanje BDP-a Srbije na viši nivo podrazumeva da smo mi stvorili konkurentnu privredu. Mi nismo stvorili konkurentnu privredu. Dokaz za to je podatak o kretanju deficita u tekućem delu platnog bilansa. Dakle, mi, za razliku od ovih zemalja koje smo već spomenjali, centralna i istočna Evropa ima suficit u tekućem delu platnog bilansa. Srbija ima deficit. Dakle, to jasno govori o tome da mi nismo sposobni u dovoljnoj meri da izvozimo, da više uvozimo. To svi mi vidimo kad odemo u prodavnice. Pogledamo koliko imamo uvoznih artikala iz inostranstva koje se nalaze na rafovima naših prodavnica. Da li smo mi zaista zemlja koja nije sposobna da proizvodi? Pa šta smo proizvodili pre 20, 30 ili 50 godina? Kad to pogledamo i poredimo sa onim zašto smo danas sposobni, ja sam siguran da svi vidimo da je danas struktura toga što proizvodimo zapravo neuporedivo siromašnija, neuporedivo čak i nekonkurentnija i to je nešto što treba da nas brine. I ono što određuje strukturu investicije ukupno i stranih direktnih i domaćih privatnih jeste da li postoji raspoloživa radna snaga koja je u stanju da se uključi u složenije, skuplje proizvode koji su konkurentni i u domenima gde je visoka dodata vrednost. To zahteva obrazovane ljude, kvalitetno obrazovane ljude i ljude koji su u stanju da ta znanja primene u praksi. Da li, profesore, mi uopšte možemo da pretendujemo da budemo konkurentni, makar sa ovom centralnom ili južnom Evropom o kojoj vi govorite više puta danas, sa ovim nivom obrazovanja, sa ovim nivom kvaliteta nastave na našim univerzitetima, u školama. Evo, vi ste profesor univerziteta, mislim da odlično znate kako tu stojimo. Mnogi misle da mi prosto nemamo te obrazovne kapacitete da možemo da privučemo velike visokotehnološke ili strane investicije. O tome ste govorili večeras. Pa da, ali također ne smemo da zaboravimo da su naši stručnjaci bili sposobni pre 30-40 godina. Pa je li to izuzetak ili je pravilo? To je posledica jednog dugoročnog odnosa prema obrazovanju, nauci i istraživanju. Dakle, kod nas smo došli sad u poziciju da imate prvo jednu ogromnu fabrikaciju diploma koje ne nose znanje u svojoj osnovi. Imate činjenicu da smo mi doneli zakon po kojem je legalizovani su svi doktorati sa privatnih univerziteta sa upitnim kvalitetom, je li tako? Imamo situaciju nekakvih skandala o plagiranim doktoratima i nekim školama koje naplaćuju školarinu, izdaju diplome i tome slično. Ni situacija u državnom sistemu obrazovanja nije idealna, ali da bi se to rešilo, potrebno je jedno ozbiljno društveno opredeljenje. U kom pravcu mi hoćemo da idemo? Da li hoćemo da radimo jeftine, niskoplaćene poslove, pored ostalog nekreativne, u nekakvim stranim direktnim investicijama gde će naša radna snaga da dobije neku nisku platu i da bude eksploatisana, ili hoćemo da privučemo one investitore koji će da visoko kvalitetno obrazovane ljude angažuju u svom biznisu, i domaće i strane investitore. Mislim da domaći investitori takođe mogu da budu konkurentni na domaćem i svetskom tržištu i da je to nešto što Srbija ne pokazuje kao rezultat u dovoljnoj meri, pored ostalog i zbog toga što su naše institucije urušene. Vi kad pogledate koliko je biznisa u Srbiji nastalo, razvilo se i postalo neki globalni i prepoznatljiv brend, gotovo da takve primere ne možemo da nađemo. Dobri ambijenti, već u Sloveniji, pa i u Hrvatskoj, u stanju su da nam pokažu da u malo boljem institucionalnom ambijentu kvalitetni, inovativni ljudi uspevaju da nastanu, opstanu, razvijaju se i iskoriste prednosti pripadništva evropskom i svetskom tržištu i da se afirmišu u tom domenu. Koliko ih imamo? To je, dakle, suština čitave priče. Ja znam da postoje veoma uspešne industrije, recimo kao IT industrije, ali ja ne vidim za taj uspeh zasluge države, vlade. Mislim da je to samonikla industrija. To mnogi kažu. Imamo svi prijatelji, IT inženjeri, i znamo kako su došli do pozicija na kojima se nalaze. Koliko mi realno zapravo možemo da računamo u ovom trenutku, čak i uz jaču podršku države i budžeta za prosvetu, gde pretendujemo da dobijemo takvu obrazovanu radnu snagu, da podsetimo, u Srbiji prema poslednjem popisu ima više od 1.100.000 ljudi koji ili nemaju završenu osnovnu školu celu ili imaju samo osnovnu školu. I to ne može preko noći da se promeni. Ono što je jako loše što mi smo kreirali u društvu takvu skalu vrednosti da mladi ljudi ne vide korist od školovanja. Naši intelektualci žive loše. Po jedinici sata koliko
koliko mogu da naplate sat rada, lekari, profesori, sudije i tako dalje, pa danas je mnogo bolje biti majstor u Srbiji nego biti intelektualac. I to su stvari koje mi moramo biti svesni. To vide i mladi ljudi i njihovi roditelji i time se kreira odnos prema obrazovanju. Da li će ljudi odvojiti 4 ili 5 i više godina na školovanje da bi kasnije radili za nekakvu nisku platu? Dakle, te stvari moraju da se promene. Ako želimo na tome da radimo, rezultati ne mogu doći preko noći, ali prvi korak jeste promena svesti o važnosti obrazovanja. Da svako vidi da obrazovanje vodi uspešnoj karijeri i kvalitetnom životu. To je stvar koja je pitanje naših društvenih opredeljenja i to je, rekao bih, nešto što mora da bude inicirano od strane i političke elite i društva u celini. Uh-huh. A onda možemo da idemo u tom pravcu o kome govorimo. A budžet? Kako ste vi zadovoljni sa budžetom? Evo, čuli smo, videli zapravo prilikom usvajanja budžeta za 2024. godinu da je, tako kaže u vladi, budžet za prosvetu nikad veći. Možda u apsolutnom iznosu. Za 2024. godinu je 314,19 milijardi, bio je 249,24, dakle 50 milijardi razlika. Kako vam izgleda ta cifra i kako gledate na to kako je raspoređena? Uvek mora da se uđe u strukturu. Znate, kad kažete budžet za prosvetu je veći, koliko će tu otpasti na plate nastavnicima, koliko će otpasti na zidanje zgrada, renoviranje, nabavka neke tehničke opreme. Ja ne kažem da nije potrebno renovirati zgrade i nabaviti tehničku opremu, ali mi imamo situacije gde se neke institucije itekako galantno odnose kad se troši novac na nabavku nekakvih električnih i elektronskih uređaja koji suštinski u praksi ne moraju da imaju nekakvog naročitog uticaja na kvalitet usluge koje se pruža. Govorim recimo o nekim bolnicama gde sad imate iznad vrata lekara, imate elektronski monitor, jel tako, koji suštinski ne pokazuje ništa naročito, unutra imate lekara sa niskom platom. Šta je nama važno da imamo? Da imamo kvalitetno nagrađivanje kvalitetnog rada. Dakle, ljudi koji su stručni moraju biti nagrađeni zato što su stručni, profesori moraju da budu najcenjenija struka u zemlji, ne zbog toga što se ja time bavim, nego zato što svako prenošenje znanja, kvalitetnog znanja, je od vitalnog interesa za naciju i za njenu budućnost u međunarodnoj podeli rada. Dakle, dok mi to potpuno ne rašonimo i ne razumemo da su to ključne razvojne poluge, investiranje u ljude, u znanje njihovo, u njihovo zdravlje, i u institucije, da institucije funkcionišu kompetentno, nepristrasno, bez korupcije, jednako prema svima i u kratkom roku. To su uslovi u kojima tržišna privreda može da počne da daje rezultate. Bez toga očekivati da ćemo od neke izložbe ili od nekog stadiona i tako dalje da napravimo privredno čudo, pa to je, izvinite, to je potpuno besmisleno. Kako gledate na naučne istraživačke centre koje vlada realno podržava u različitim delovima Srbije? S jedne strane, tačno je da imamo profesori i nastavnike koji nisu toliko zadovoljni svojim statusom. S druge strane, imamo vrlo transparentno podizanje ovih naučnih centara. Jel oni realno mogu da doprinesu? A zašto smo imali prethodno praktično ponižavanje naučnih instituta koje smo već imali? Zašto su mnogi zatvoreni od njih? Neki su od njih i privatizovani. Negde su ljudi istraživači dovedeni do prosječkog štapa sa prihodima koje je država odvajala za njihovo finansiranje. Dakle, to su sve procesi koji ovde naše zemlje traju godinama unazad. Mi u strukturi našeg BDP-a za nauku izdvajamo danas manje nego za vreme sankcija početkom 90. godine. Dakle, to nisu normalne stvari za zemlju koja razume da je inovativnost i naučno-istraživački rad zapravo jedan pokretački motor privrednog razvoja. Bez znanja ne možete imati bogato društvo. I tu mislim da mora da se to jasno shvati na svim nivoima, a posebno na nivou političke elite u zemlji. Dobro, da vas malo vratim na ove, kako bih rekao, strateške teme. Vi ste jedan od ekonomista i profesora koji zastupa stav da ključne privredne reforme u ovoj zemlji nisu završene. Šta nije završeno, profesore? Možete vam kažete. Šta je to što nije, a da jeste, mi bi danas imali možda malo drugačiju, bolju sliku srpske ekonomije? Pa, ključna stvar koja je nezavršena, odnosno gde beležimo sve loše i loše rezultate, to su upravo ove oblasti o kojima smo govorili, dakle, institucionalni razvoj i borba protiv korupcije. To su, da kažem, temeljne institucionalne stvari bez koje ne možemo očekivati da tržišna privreda počne da daje rezultate. Po pitanju konkretnih stvari, mi nismo završili reformu javnih preduzeća, jer su javna preduzeća partijski plen iz koga se najlakše finansiraju političke partije, interesne grupe i tome slično. Znači, to je nedopustiva praksa
koja, pored ostalog, za svoju kolateralnu štetu ima i praksu dovođenja nekompetentnih poslušnih ljudi na mesta odlučivanja, gde po definiciji ne donose dobre odluke. Dakle, to je jedan aspekt. Drugi aspekt, kad pogledate, mi uopšte nismo prepoznali da je, ili dovoljno prepoznali, da je Srbiji, da bi izašla na zelenu granu, potrebno da podstiče konkurentnu privredu, sposobnu da izvozi, a da koristi domaće repromaterijale i domaću radnu snagu. To su stvari koje moraju da se stave u temelj svih naših reformskih nastojanja. I u tom kontekstu treba da se izgradi, dogradi i unapredi i finansijski sistem zemlje, da podrži svaku preduzetničku ideju u zemlji, da svako ko ima takvu ideju, da koristeći domaće resurse, napravi konkurentan proizvod i da može da ga izveze u inostranstvo, mora da dobije finansijsku podršku. Sve to gotovo nemoguće staviti u dejstvo ukoliko imamo ovo u čemu živimo, a to je nesposobnost države da zaštiti državnu svojinu, odnosno gde se partije na vlasti ponašaju kao vlasnici državne svojine. To je nedopustiva praksa koja sprečava unormaljivanje sistema i dovođenje Srbije u neku normalnu startnu poziciju odakle može da pokaže svoje razvojne potencijale. Ja sam uveren da sa takvim odnosom prema državnoj svojini, gde se državna svojina rastače, ne može postojati uspešna privreda koja rastače državnu svojinu i sa takvom skalom vrednosti gde takvo rastakanje, nešto se smatra od strane političkih partija, normalno i u kontekstu njihove borbe za neki partijski plen i slične stvari. Da. A koliko građane Srbije, ako možemo da to kvantifikujemo, košta održavanje tih velikih sistema koji u principu i uglavnom kontinuirano prave gubitke. Neke, naravno, prave i dobit koju država uzima, ali očigledno je mnogo više ovih koji prave gubitke. Pa cenu donekle možemo da vidimo u tome koliku cenu električne energije plaćamo, koliko nas košta infostan, grejanje i tako dalje. Koliki su potencijalni gubici koji se tu realizuju, ja ne znam, nemam taj podatak, nisam se time bavio. Postoje ljudi koji su se bavili mnogo više i bolje javnim sektorom, možda oni imaju neke podatke. Ono što sam uveren to je da u domenu gde je država prisutna u privredi, prvo, to nije nenormalna stvar, država treba da bude prisutna u određenim domenima, ali ključna stvar i prvi korak jeste uvođenje reda i racionalizacije. Tek nakon toga, kad se vidi zaista po postojećim cenama da li su ta preduzeća sposobna da generišu profit ili ne, onda treba razgovarati eventualno o nekoj korekciji cena koje su inače pod državnom nadležnošću, odnosno država najčešće određuje da li će se te cene pomaći naviše ili naniže. Ja sam uveren da postoje ogromni rezervoari neiskorišćene racionalizacije, pre svega u domenu prisutne korupcije koja je očigledno u stanju da izvuče ogromna sredstva iz pojedinih sistema, iz budžeta, iz javnog sektora itd. Bez ozbiljnog bavljenja tim problemom, mislim da su sva druga pitanja na izvestan način periferna. U redu. Ajmo nekim drugim temama. Da, hoću da iskoristim to što ste ovde, da vas pitam i za neke, rekao bih, stvari koje su uvezane malo sa politikom. Da sam vas pitam za ovaj razvoj događaja na severu Kosova za ukidanje platnog prometa u dinarima od strane vlade u Prištini. Dosta emotivno se to doživljava u Srbiji i znamo da to uistinu otežava život Srba na severu Kosova. Ali kako vidite taj potez? Sad, siguran sam da bi vas mnogi pitali, pa čekajte, ajte objasnite nam, da li je to zaista tako i u drugim zemljama, pa onda i vlada u Prištini radi ono što i drugi, ili mi možemo kao građani ove zemlje da šaljemo i dinare u bilo koju drugu evropsku zemlju i da je onda prirodno i normalno da očekujemo da oni kao, kako god ih ne zovete, jeli, ocepljena teritorija, pretenduju da budu jedan deo demokratskog društva, kakav god je njihov status u smislu državnosti? Pa mislim da se tu vlast u Prištini priklonila jednom, da kažem, nepotrebnom i preterano, da kažem, oštrom stavu koji uopšte nije bilo potrebno, po mom mišljenju, stavljati u dejstvo. To je jedna stvar koja se mogla potpuno ostaviti da se ne reguliše, posebno ne na taj način. Platni promet u dinarima njima ne bi trebalo da smeta. Korišćenje različitih valuta na iste teritorije nije nikakva novina. To je od uvek bilo prisutno i kod nas i u staroj Srbiji su se koristili i austrijski novci i naši i drugi i turski i tome slično. Dakle, koja će država da prihvata platni promet u kojoj valuti, to je, mislim, jedno pitanje koje nije trebalo podići na taj pijedastal
I to je samo, po mom mišljenju, otežalo normalan život naših građana na Kosovu. Rekao bih da je to posledica jednog procesa u kome smo se mi našli posljednjih 10 godina, gde se suštinski prisustvo države Srbije u potpunosti minimizovalo na prostoru autonomne pokrajine Kosova i Metohije, a da vlast u Prištini želi da se afirmiše kao vlast nekakve nezavisne države i onda insistira i na nekim rešenjima koje, po mom mišljenju, samo štete normalnim odnosima i, da kažem, kvalitetu života građana na Kosovu i Metohiji. Kad smo već kod konflikata, jedno dominantno geopolitičko pitanje, ratno pitanje, pitanje rata u Ukrajini, rata u Gazi je ono što, na što je fokusirana čitava Evropa. Koliko u ovom trenutku ti sukobi i mogućnost njihovog širenja na region imaju uticaje na ekonomije ovog dela Evrope? Vidio sam inače jedan zanimljiv podatak koji ste vi iznali komparirajući rast brutodruštvenog proizvoda i trendove da, rekli ste, Rusija u ovom trenutku, iako je u ratu, ima veći rast nego Srbija. Da. Da, Rusija pa to su zvanični podaci Međunarodnog monetarnog fonda. 3% Srbije, 2,5%. Jel? Tako je. Međunarodni monetarni fond je procenio stopu rasta Rusije prošle godine na 3%. Srbija ima, po proceni Republičkog zavoda za statistiku, 2,5% stopu rasta prošle godine. Tako da to su podaci koji su zvanični podaci. A što se tiče tog prelivanja na ekonomski život regiona, lično mislim da su najveća negativna prelivanja zapravo zbog privredne situacije u Evropi. Nemačka je praktično u recesiji, Italija nije u dobrom stanju, to su tržišta koja bitno utiču na nas. Srbija, ja bih rekao, još pravi i relativno dobre rezultate u odnosu na moguće efekte tog usporavanja ekonomske situacije u Evropi. Ja bih lično voleo da vidim da se ti sukobi što pre okončaju, da se sedne za pregovarački sto, da se nađu racionalna rešenja koje će da uvažavaju interese svih. Mislim da su uz dobru volju i spremnost ka kompromisu ta rešenja moguća. I mislim da bi ona otvorila put onome što je za Evropu jako bitno, a to je da ostane u prilici da nabavlja relativno jeftiniju energiju i druge inpute, jer bez toga evropska konkurentnost i uopšte dinamika evropske privrede je vrlo upitna u narednom periodu, posebno imajući u vidu sve značajniju i jaču konkurentnost kineske i indijske privrede u svetu. Da, to sam zapravo htio da vas pitam, da li je Evropa, pa i mi sa Evropom, da li smo svi skupo izašli iz te, kako bih rekao, dramatične faze u kojoj imamo potpunu nepoznanicu da li ćemo uopšte imati gas i naftu i po kojoj ceni, ili sad već možemo reći da rat traje već 2 godine u Rusiji, ovaj u Gazi je nešto kraće, ali možemo da kažemo da smo relativno mirni i da nećemo doći u neko agonično stanje, jel? Mislim, da se zimi smrzavamo i tako dalje. Dogod su ti ratovi aktivni, da kažem vrući ratovi, to nije nikako prihvatljivo stanje koje bi trebalo da nas na neki način relaksira po pitanju očekivanja u budućnosti. Svaki od tih ratova, nažalost, može da se proširi. To bi bilo apsolutno, to bi bio nepoželjan razvoj događaja koji možda ima ozbiljne ekonomske konsekvence. Ja se nadam da će ova godina dovesti smirivanje i na jednom i na drugom ratištu i da će razum prevladati, posebno imajući u vidu i neke političke promene koje su zakazane da će se desiti ove godine. Mm-hmm. Jako skupo smo plaćali, doduše mi jeftinije nego drugi, i naftu i gaz. Između ostalog smo se i zaduživali. Sad postoji ta stalna dilema, jesmo li mi prezaduženi, nismo prezaduženi. Ono što smo mogli da vidimo iz budžeta za 2024. godinu jeste da je predviđeno zaduživanje u iznosu od otprilike 6,5 milijardi evra, ako ja tako mogu da kažem, ili dolara, pomozite mi. To je sad skoro isto, da. Da, to je sad skoro isto, razlika je veoma mala, od čega je manji deo 1,7 milijardi za finansiranje budžetskog deficita koji je predviđen, a veći deo za otplatu kredita koji nam dospeva. Mi idemo u dobrom pravcu, jel? Vlada dobro radi. Ako ja dobro razumem argumente ministra financija, Srbija u ovom trenutku kupuje jeftinije pare da bi otplatila one kredite koji su skuplje plaćeni. Je li to tako?
Ja to tako ne vidim. Dakle, ne vidite? Kako vidite, ako su to činjenice? Evo vidite, ako su trenutno kamatne stope više nego što su bile u posljednjih 10 godina, onda ne vidim načina da danas Srbija može da jeftinije dođe do sredstava nego što je mogla ranije. Dakle, moguće da je preostao još neki dug iz nekog vremena kada su kamatne stope bile visoke, tu strukturu treba pogledati, ali ono što sam siguran to je da bez obzira na najave, kamatne stope možda neće dalje rasti, ali neće se ni vratiti na one nivoe da budu blizu nule. Tako da viša cena finansiranja javnog duga Srbije mislim da je normalna stvar i da u kontekstu toga mi moramo da budemo oprezni. Posebno što postoji jedan zavodljiv efekat koji smo malo dotakli danas u razgovoru, a to je da kada držite fiksiran devizni kurs i kada vam BDP u dinarima raste i pod dejstvom inflacije, onda devizni deo duga u odnosu na takav nominalni BDP ispada manji. I to je onaj efekat koji ja volim da ga apostrofiram na primjeru 2020. godine, koja nam je dobro poznata zbog korone, kada smo imali pad ekonomske aktivnosti za 0,9%, a i te godine smo imali rast BDP u evrima zbog toga što se taj BDP u evrima računa tako što uzimate domaći BDP u dinarima, koji je pod dejstvom inflacije, pa onda po fiksnom deviznom kursu ga prebacite u evre, ispadne da on raste, iako smo imali realni pad od 0,9%. Taj mehanizam čini da zapravo BDP izgleda malo veći nego što jeste u odnosu na devizni deo duga. Korekcija deviznog kursa, eventualno, kada bi se desila, ona bi direktno ogolila neke stvari koje sad izgledaju malo prikrivene i toga treba da budemo svesni. Znači, ne smemo se praviti kao da taj efekat ne postoji kad je on već tu. Ako je neko iz banaka, kako nas gleda večeras, pomislio da će se provući, a da nećemo pomenuti banke, neće biti tako. Ostavio sam ovu temu za kraj, zato što su banke veoma važne. To uopšte nije sporno. Važan su partner svakog rasta, svakog ulaganja, pre svega domaćih ulaganja, jer je domaćim privrednicima lakše da dobiju kredit u domaćim bankama nego u stranim bankama. Koliko su uistinu srpske banke u ovom trenutku najpre sposobne da guraju nove investicije, a drugo i raspoložene da guraju nove investicije, gde je, ajte tako kažem, rizik verovatno relativno veći nego da, na primjer, ulažu milione evra u hartije od vrednosti koje izdaje država, koja im daje visoke kamate, imaju rizik nula. Je li država uradila medveđu uslugu, u stvari, domaćim privrednicima koji žele da investiraju? Naravno, veliko prekomerno zaduživanje države svaki put ima za efekat, ako se ono obavlja na domaćem tržištu, da ostaje manje raspoloživih sredstava za privredu, pa i za građane. Dakle, banke i svi drugi poverioci pre će finansirati državu nego sve druge potencijalne dužnike u društvu. Dakle, ako država suviše emituje obveznica, ona istiskuje ove druge korisnike i utiče na to da kamatna stopa bude nešto viša samim tim i da mnogi investicioni projekti koji bi se realizovali sa nižim kamatnim stopama ostanu nerealizovani kad su kamatne stope više. To utiče na smanjivanje kreditiranja stanovništva, hipotekarno kreditiranje, potrošačko kreditiranje itd. Dakle, država mora da vodi računa i o tom efektu da je ona sposobna u suštini sa prekomernim izdavanjem obveznica i upijajući taj višak investicionih sredstava, ona može da ostavi, da kažem, žednim privredu i građanstvo i taj efekat mora da se ima u vidu. Srbija nije još uvek na tom nivou, ali se postavlja pitanje gde će i kako finansirati ogroman dug koji se predviđa za realizaciju ovih izložbi. Kapitalnih projekata, da. Dobro, ajde da vas pitam i za kredite koje imaju građani Srbije. Pre par meseci, mislim u oktobru, ili Narodna banka je ograničila kamatne stope na određeni nivo. Siguran sam da se mnogi dužnici obradovali, mnogima su kamate i smanjene. Šta je objašnjenje tog poteza? On je dosta neobičan, imajući u vidu da to od Narodne banke niko nije tražio. Ja sam komentarisao taj potez kao potez koji suštinski je, po mom mišljenju, duboko pogrešan. Da se državni organ... Zašto je pogrešan? Pa evo, da se državni organ meša u obligacione odnose privatnih strana koje su slobodnom voljom potpisali ugovor. Dakle, ako država dođe i menja cenu u ugovoru, kad je u pitanju kredit, onda je to kamatna stopa, ali zamislite, to je
ista stvar bi bila da država dođe i da menja sa cenu nečega što se kupi ili proda. Dakle, državni organ po prirodi stvari ne bi trebalo da se bavi takvim potezima. Ono što je moglo eventualno da se uradi, to je da se olakša nekim bankama ukoliko su te banke spremne da sa svojim klijentima dobrovoljno naprave neki povoljniji aranžman za klijente. Ali ne da se država umeša i da ograničava kamatne stope čak i na ograničeno vreme. Po mom mišljenju, to je s aspekta sistema i zaštite ugovora nedobar potez. Druga stvar je što je to naravno ograničeno. Neko bi rekao zašto je to ograničeno. Da, na 15 meseci. Pa da, to je vreme kada su se odvili ili se očekuju neki izbori, je li tako? Dakle, da li bi se to moglo podvući pod kontekst političkog ciklusa ili zaista ima nekog ekonomskog opravdanja za to? Ja lično verujem da ekonomskog opravdanja nema i lično verujem da kada to istekne, da će se desiti isto što i sa ovim provizijama na banke koje su bile, jeli, provizije bankarske koje su bile limitirane jedno vreme, sad su ponovo skočile na izuzetno visoke nivoe, na nivoe koji inače ne bi mogli da prođu ni u jednom razvijenom finansijskom ambijentu. Dakle, u zemljama zapadne uređene Evrope takve provizije koje neke naše banke za određene stvari naplaćuju su prosto nešto što bi se smatralo potpuno neprimerenim, nepristojnim, a kod nas to prolazi. Verujem da će i ovde doći do tog nekog bumerang efekta da kada odjednom se ukine ta zabrana da će se nešto drugo desiti nepovoljno ili će se banke naplatiti iz opšteg rasta drugih cene, drugih usluga i tako dalje. Svakako one neće ostati na gubitku. Na gubitku ćemo biti nikako korisnici. Ajde samo kratko da spitam, imajući u vidu kretanje kamata Libora i Euribora i uopšte trend koji nameće Centralna Evropska banka, a i naša Centralna banka, šta mislite da će se događati sa kreditima za stanovništvo? Sada se ne pitam za ove kratkoročne, brze cash kredite, pitam za ove koji rešavaju životna pitanja, kao što su stambeni krediti. Pa mislim da inflacija u eurozoni i u zoni dolara je već nekoliko kvartala unazad na nivou koji je ohrabrujuće nizak. Efekat na obaranje inflacije koji su ostvarile ekonomske politike u svetu je bio prilično dobar. Dakle, inflacija je svedena na niži nivo u kraćem roku nego što se očekivalo, što daje razloga za tvrdnju da referentne stope u svetu koje određuju centralne banke nema više razloga da rastu, sigurno će pauzirati u svom rastu, već su pauzirale, jeli, i moguće je da će krenuti da opadaju. Pošto su na te kamatne stope, oslonjene ove kamatne stope o kojima vi govorite za naše uslove, pre svega Euribor, ja ne očekujem da će dolaziti više do rasta Euribora. Mislim da će se blago Euribor smiriti, odnosno vratiti na neki niži nivo, ali svakako ne na onaj nivo pre 2020. Stanogradnja nestaje. Usput imamo i podatak da se više od 80% kupovine stanova realizuje u kešu. Dakle, ne samo keš iz kuće, nego i keš sa računa u banci, a samo možda 15 ili 16% iz kredita koji se dižu u bankama. Šta to govori? Da neće stati stanogradnja, da ljudi da imaju keša za kupovinu i finansiranje novih stanova? Možda to govori to što vi kažete. Meni je uvek naša ta stambena izgradnja i jedno, da kažem, mesto na koje bi mi trebalo da budemo posebno osetljivi, jer je kupovina nekretnina često proces koji se spominje u kontekstu pranja novca, korupcije i tako dalje. Ja mislim da lako može da se desi da jedan deo tog cenovnog mehura nije samo posljedica toga što ljudi nemaju što da investiraju, nego da je posljedica toga što je jedna struktura ljudi u poziciji da ima ogroman novac u kešu na raspolaganju i da traži na neki način investiciju i legalizaciju u sljedećem koraku. Evo za kraj, ako se ja ne varam, imat ćemo u aprilu ili maju ili početkom juna šeste vanredne izbore od poslednjih sedam, uključujući i te, što dosta svedoči u jednom stanju vanrednosti, da tako kažem, i u politici i u društvenom životu. Pa evo, načinom da vas pitam, koliko zapravo nesigurnosti ljudima koji sa strane van Srbije žele da ulažu u Srbiju, donosi ta jedna vrsta političke nestabilnosti, činjenica da imamo permanentno vanredno stanje kada su u pitanju izborni ciklusi, a naravno i neki drugi aspekti našeg društvenog života.
Pa ja bih rekao da je to pitanje dobro, jer mislim da se kod nas vrši često jedna zamena teza, pa se govori o tome da je politički sistem stabilan ukoliko jedna struktura dugo vlada. Politički sistem nije stabilan ukoliko jedna struktura političkih partija dugo na vlasti, nego ukoliko je politički sistem sposoban da obezbedi komunikaciju biračkog tela sa političkom elitom koja je izabrana. Dakle, da postoje stabilni, transparentni procesi koji su bazirani na ustavu, zakonima, demokratskim principima, slobodi medija itd. Dakle, to je stabilnost politička, a ne činjenica da li je došlo do promene vlasti. Promene vlasti su normalna stvar. U demokratskim društvima vlast se normalno menja, najčešće na svake 4 godine, nekada i češće. Prema tome, ono što Srbiji nedostaje, to je jedan zaista baziran na zakonu i ustavu, normalan politički sistem. Mi smo, nažalost, čini mi se, daleko od toga. Ključna komponenta u tome, čini mi se, je uvek vezana za slobodu medija i puno informisanje, jer za svaku kvalitetnu odluku potrebno je da donosilac odluke bude u potpunosti nepristrasno i istinito informisan. To nedostaje našim biračima i birači moraju da budu nepristrasno i istinito informisani da bi mogli da donesu adekvatnu odluku. Da, video sam još vaš komentar Davosa, ovog velikog Davosa, da ste rekli da je nedostajalo nekoliko velikih tema, da je jedna od tih tema sloboda u medijima. Da. Hvala vam, isteklo nam je vreme, nažalost, hvala vam za ovaj zanimljiv razgovor. Hvala vam na tome što ste bili u našem studiju. Gost Insider intervjua Dejan Šoškić, profesor ekonomskog fakulteta u Beogradu i bivši guverner Centralne banke Srbije.